Dragi prijatelji, dobroveče. Dobrodošli na Festival nauke, na naučnu debatu. To je nova forma od ove godine. I danas će tema biti nauka versus religija. Moderator će biti Milica Momčilović. A naši gosti su Ljubiša Rajić, profesor Filološkog fakulteta. Dobroveče. Igor Smolić, astronom sa Instituta za fiziku. Vuk Jovanović, veroučitelj. Dobro večer. Muhamed Jusuf Pahić, muftija beogradski. Dobro večer. Hvala. Profesore Rajiću, ima li konflikte između nauke i religije? Između nauke i religije ima delimice sukob, ali nije neki posebno oštar sukob, ima puno različitih shvatanja kakav je taj odnos. Zauzvrat ima popriličan sukob između crkve kao društvene institucije i nauke kao društvene institucije. A Vuče, ima li po vašem ličnom mišljenju konflikte između nauke i religije? Pa nema, ja... Nauka ne postoji kao neki tamo... kao posebno biće, niti vera, religija postoje kao posebno biće. To su elementi, odnosno odnos, kako bih rekao, da ovako. Svaki čovek u okviru svog postojanja ima razne dimenzije u okviru kojih shvata svet i svoj odnos po svetu. Nauka osvetljava jedan aspekt postojanja i poneki pojedinac može da misli da je nauka u sukobu sa onim u što on veruje i jedna grupa ljudi ili tako nešto. Ja pošto predstavljam pravoslavne hrišćane, mislim, ne mogu ja da ih predstavim nikako, nego ja sam pravoslavni hrišćanin. Za mene nauka i vera nemaju, nisu ni u kom smislu sukob, tako da kažem su muzika i elektrotehnika u sukobu. Ne vidim kako bi bilo. Kad smo već kod toga imali konflikta između religije i fizičkih nauka, Igor? Pa, između nauke i religije postoji, naravno, konflikt i on se stalno održava. Nadam se da i postoji opravdanih razloga za to. Ja sumnjam da postoji pobednik toga i da će postojati, ali svakako ima razloga zašto treba da polemiše. Već počinje. E sad, gospodine Jusuf Svahiću, kako to islam gleda na ovo pitanje? Pa bilo islam, bilo ono u što je verovao i u što je pozivao Isus ili Mojsije ili Avram, pa samim tim i Muhamed. Nema nikakvog konflikta suštinskog između vere i nauke, odnosno između Boga i stvorenog sveta. Postoji konflikt između pojedinih verujućih ljudi, šta god da su i kogod da su, i pojedinih naučnika. Znači, ovo nije konflikt između vere i stvorenog sveta, odnosno između Boga, stvoritelja, i stvorenog sveta, nego konflikt između naučnika i verujućih koji se takođe bave naukom. Tako da je to na nivou ljudskoga. Da. Profesore Rajiću, sada već ima 10 godina kako se u školama izučava veronauka. Koliko je to opravdano po vašem mišljenju? To je deo opšte klerikalizacije društva. Tu uopšte nije veronauka, niti nauka o religiji. Tu učenici ne mogu naučiti ništa što im može biti korisno u životu. To je predmet čiji je cilj da stvori male vernike ove ili one verske zajednice. Uveden je bez ikakve stručne rasprave na prečac u trenutku vlade pokojnog Zorana Đinđića iz čisto političkih razloga, a između ostalog uveden i zato po rečima bivšeg dekana Bogoslovskog fakulteta Perišića, da bi imali gde da zaposle one silne devojke koje studiraju na bogosloviji, ali po kanonu Srpske pravoslavne crkve ne mogu da se zaposle u crkvi. Tako da je to jedan ishitren i po meni krajnje štetan potez koji u stvari samo produbljuje verske podele u društvu, a ne doprinosi ničem drugom. Treba da se javim za reč. Izvolite. Pa ovako, s obzirom da sam ja samo jedan od veroučitelja, znači ja ne mogu da pričam u ime svih drugih. Niti u ime Srpske pravoslavne crkve, mogu da pričam u svoje ime. Evo moj
hvala, super. Prijatniji. Da. Ovako, veronauka, onako kako je uvedeno u škole, o tome nemam komentar, niti sam učestvovao, niti bilo ko od ljudi koje poznajem učestvovao u tome, ne znam šta bih rekao o tome. U našem društvu se uglavnom stvari stihijski dešavaju, neke od njih budu pozitivne, neke negativne. Posledice su... Pitanje je da li bilo kod nas može da izmeri posledice, ali ono što, o čemu mogu da pričam, to je moje iskustvo u veronauci. Ja predam od 2004. u osnovnoj školi i manje više se pridržavam onoga što je propisano u službenom glasniku. Ako ste pogledali tekstove onoga što su programi veronauke u školama, videli ste da tu nema proizvodnje malih vernika. Od prvog razreda osnovne škole do četvrtog razreda srednje škole pitanja su postavljena na krajnje moderan način, čak možda više nego što naša škola inače može da podrži, kao sistem, kao učionica, 45 minuta, dnevnik, ocene, šta ti ja znam. Ovo je potpuno drugačije. Odnos, tu je sad možemo pričamo o konkretnim primjerima, ali ako pričamo o teorijski, o tome da je veronauka klerikalizacija ili nešto tome slično, mislim da nije tako i to govorim iz ličnog iskustva. Na osnovu onoga što je plan i program koji je svaki veroučitelj obavezan da, po kom je svaki veroučitelj obavezan da predaje. Druga stvar, veronauka jeste opredeljena zajednicom u okviru koje to dete funkcioniše kao vernik, islamska zajednica, jevrejska ili mnoge hrišćanske zajednice koje postoje u Srbiji. Ali mi sarađujemo i to vrlo tesno i vrlo prijatno i otvoreno, imamo zajedničke seminare, tako da ni u slučaju građanskog vaspitanja, ni u slučaju konfesionalne veronauke, niti je zamišljeno, niti se realno dešavaju sukobi u školama. To je bila neka bojazan, ja se sećam toga iz vremena kad je uvođena veronauka, po novinama, kažem, nisam učestvovao u tome, ali ni jedan slučaj sukoba se ni desio, bar koliko ja znam, a novine bi to odmah objavile. Da je bilo. Igore, samo da dodamo, nastavit će se na ovo sve, ali nakon Kopernikove revolucije došlo je, jeli, do momenta inkvizicije kada govorimo o naučnicima. Pa da, mislim, to je došlo do inkvizicije i protiv inkvizicije, to je veliki razlog, pošto naučnici su sve vreme se borili, ono, mislim, da iznesu neke svoje poglede na svet, a ne da se držimo nekog opšte ili danu, jedinstven, tako dalje, to jeste nastao problem, što se smatra da su sve te knjige neupitne, da govori istine, tako dalje, i veliki jeste problem sa put kad vi pronađete nešto što ne odgovara tu knjigu. I onda je to odražava taj sukob, što mi sam rekao na početku. Tako da je isto da kažem, znači, veronauci nije mesto u školama, ima sam i srednjim, kao i bogoslovskom fakultetu, na univerzitetu u Beogradu. Mogu čujem neki argument? Mene zanima konkretan argument. Stići će, evo, argument. Zato što se različitim metodama koristimo, odnosno veronauka ne poznaje metod, a kamo li naučni metod. A poznate vi veronauku? Da, dovoljno. Šta ste čitali od literature koja ima veze s veronaukom? Naravno, sam čitao Bibliju, Kuran, nešto. To nije veronauka, to su sve te knjige jedne religije, to nije veronauka. E, šta kažete na to? Naravno da je to strana literatura. Zašto? Veliki problem sa ljudskim pravima. Kad vi to pročitate i pokušate da zaključite, zatim ima... Ali imate konkretan primjer? Baš me zanima zašto sam ja nešto u zabludi da je hrišćanski ideal odnosa prema drugom čovjeku apsolutno uvažavanje njegove drugosti. Dobili ste odgovor na jedan argument. Izvinjam se. Tako, samo bi, ja sam sada... malo vatre. Da. Mali vatre. Na koji način se islam sukobljava? Ovo skrivena kamera. Da, da. Pomislio sam da ovde piše aplauz, pa onda kao u ovim... Da. Jer radi ovo? Samo da se primak. U reči srpskoj zbog, da li se vidi Bog? Da. Ali je neko pomislio da su bolje, da je bolje slediti ove glasovne promene, da ono S bezvučno, da ispred B zvučnoga pređe u Z,
pa da se reč koja je bila vrlo određena, koja se odredi sama po sebi, odrodi od smisla. Da, dekretom pokojnog Đinđića veronauka je ušla u škole. Škole, javni sektor, obrazovanje. Ali su ateisti, komunisti posle rata isterali veronauku tamo gde ona bila decenijama, vekovima, da tako kažem. Da se vratimo u ovo vreme, ja kao imam muftija, verujući, moj prijatelj, svi ljudi koji su verujući, a roditelji su, takođe imaju prava da njihova deca budu mali vernici. Zašto bi neko imao protiv slobode drugih nekakvu svoju teoriju ili nekakav svoj stav? Prema tome, tu je negde pravda zadovoljena kada je u pitanju pravda. Jer pravda prema mome Amaru, prema mome Ahmedu, ali prvenstveno prema Amaru, zato što mi je Amar, moj sin, kazao, stari, zašto ja da idem subotom i nedeljom na veronauku u džamiju kada ću ja da se igram? Tako da taj jedan čas veronauke, koji je zapravo dva časa trebalo da bude, ta dva časa su lepo podeljena sada u ovom trenutku na nešto što se zove građansko i na nešto što se zove veronauka. Eto, verska nastava, ako ćemo da budemo. I, tako, da. Verska nastava. Zbog čega? Zbog toga što tu ipak nešto nauče naša deca, kako se i odnosi prema drugome. Jer kada nauče kako se odnosi prema nečemu što je njihov identitet, a niko nikoga ne tera da ide na veronauku. Niko nikoga ne tera da ide na veronauku. Ali imamo li mi pravo u ovome društvu? Imamo prava i onda to treba da se pokaže i u školskim klupama. A zaista treba pogledati da onom zbog, malo napišemo sa velikim B, da se neke stvari malo bolje vide. Samo moment, ovde ćemo zastaviti. Profesore Rajiću, da li možete da nam objasnite šta je Noma? Noma. Ne znam u kom smislu. Odnosno, da li postoji, u stvari, da li se baš na svim mestima nauka i religija ne poklapaju? Prvo, religija je stvar ličnog osjećanja, dakle, pripada domenu emocija. Nauka je stvar proučavanja, analize, iznošenja dokaza, pokušaju da se ti dokazi opovrgnu ili potvrde, provere novim eksperimentima ili novim istraživanjima, dakle, pripada domenu logike ili razuma. Ja obično nemam nameru da raspravljam o tome zašto neko veruje, jer je za mene to besmisleno raspravljati koliko i zašto je neko zaljubljen. Prosto i jeste to. Mnogo me više zanima na šta nekog njegova ili njena vera obavezuje. Ali to je sasvim drugo područje, prosto nije stvar koja pripada onome s čime se nauka bavi. S tačke gledišta filologije, Sveto pismo, Kuran, Talmud, bilo koja druga sveta knjiga je jednostavno, ajde da pojednostavim, književno delo koje je napravilo karijeru u životu i proglašeno svetom knjigom, odlukom jedne države u ovom milionom trenutku. I s moje tačke gledišta ga proučavam i preporučujem studentima da to proučavaju kao književno delo. Vodeći pritom računa i onim bezbrojnim protivrečnostima koje postoje, čak unutar prve Mojsijeve knjige ima gomila protivrečnosti, preporučujem da vode računa o tome šta postoji od diskriminišućih elemenata u sve tri verske knjige, a neki od tih diskriminišućih elemenata su vrlo teški i ozbiljni sa pozivanjem na istrebljivanje drugih i na kažnjavanje, čak i u četvori evanđelju toga ima, ali to je opet nešto drugo, to pripada nauci o religiji, nauci o psihologiji religije, sociologije religije, istorije religije, ali ne može dogmatika biti nauka. Prosto je dogmatika koliko je nauka proizvoljno tumačenje nekog književnog ili umetničkog dela. A Bogoslovski fakultet je vraćen u sastav univerziteta u Beogradu dekretom vlade, bio sam član saveta univerziteta kad je vraćen, i nije postojala trunčica volje da se razmotri čak i to da u statutu Bogoslovskog fakulteta postoje odredbe oko upisa studenata koje su direktno u suprotnosti sa Ustavom i zakonom o univerzitetu, koje su tu opstale,
Isto kao što nije postojala nikakva volja u tom trenutku da se ozbiljno na univerzitetu ili u prosvetnim vlastima razgovara o tome da li veronauka treba da nauči decu nešto o religiji, svim religijama, psihologiji, religije, sociologiji, sve ono što sam nabrojao, a ne da im govori o prednostima ili manama ove ili one vere. Škola služi zato da obrazuje ljude, a ne da ih pretvori u ideološki predlog. Da, da, da. Samo ovo. Vaspitanje se ne obavlja preko ideoloških predmeta, ono se obavlja preko toga kako postupati prema drugim ljudima, životinjama, objektima. Ali smo imali jedno najlepše iskustvo u tim komisijama koje su odobravale udžbenike. Najlepše iskustvo bilo to kada udžbenik iz islamske veronauke ili udžbenik iz pravoslavne veronauke, odnosno katehizisa ili katoličke ili jevrejske, cenzurišu, da tako kažem, pripadnici drugih vera da vide da li tu ima išta što je protiv njih. I tu se nikada nije našlo ništa. I tu smo negde, jer ipak nas ima, ipak postojimo, tu smo negde naučili da živimo i da hodamo zajedno i da se susrećemo i da budemo vrlo susretljivi jedni prema drugima, jer morat ćete priznati u 4-5 decenija ateističkog komunizma, protiv komunizma ili socijalizma ja ne bih imao ništa, ali protiv ateističkog bih imao mnogo, zato što ako postoji stvorenje, postoji sigurno stvoritelj. Ali da ne ulazimo u tu stvar, jer je to stvar nečijega uverenja ili ubeđenja. Ali ovo je bila dobra stvar. Ne možemo mi sada izbrisati postojanje tolikih pripadnika vera i tolikog broja pripadnika tih vera među decom verujućih. Zašto bi dete moga oca, dete moga oca, to jest ja, 75. godine učilo da Boga nema? Zar to nije svojevrsno nasilje? Kada su nam govorili, ja se toga još uvek ipak sećam. Pardon. Ja bih samo zamolila Igora da nam kaže što ima, pa onda... Samo jednu stvar, ja verujem da su se ono što se kod nas zovu tradicionalne ove verske organizacije složile i dogovorile, mislim, pošto svi imaju interesu da imaju veronauku u državnim školama, to je problem. Ja nema problem. Kome nije? Postoji neka škola, jel da, mislim, koja će da napravi svoja pravila, ali to ne može da bude društvena škola, i upravo ovo što je profesor govorio, to dovodi, mislim, do velikih problema i nije mesto učenja. Ali mi smo deo društva. Jeste. I onda to neće biti društvena škola koja nas isključuje iz društva. Ne. Zato to neće biti društvena škola koja nas, sve verujuće, isključuje iz društva i tačka, to je to. Jeste, u društvenoj sferi onda nema mesta za to. Mi smo dugo vremena bili u društvu koje je bilo isključivo. Vrlo, vrlo isključivo. Vi ste se morali odreći... Da li je neko ko je verujući mogao da bude diplomata? To su problemi koji su naučeni... Koliko su onda opravdana stanovišta pravoslavne teologije, kada ovako? Mene pitate kao mene, pa ja ne bih sedao ovde da ne mislim da jesu. Čudno mi je pitanje. Mene mnogo više zanima, mi smo vrlo lagano skliznuli nešto što se zove društvena teorija, o tome može se priča puno, i može se priča, ja više volim kad se priča o konkretnim primjerima, mi sve vreme pričamo teorijski, ali dobro, sve jedno. Nego, kad govorimo... Smo na festivalu nauke, da podsjetim. Da, pa dobro, ali tema je vera versus nauka. Stvoritelja sveta. Da, nauka kao... Prvo, nauka ne postoji kao nauka, postoji nešto konkretno.
i svaki naučnik proučava izvestan vid sveta. Na način i metod, to vi bolje znate, neće vas učiti. Doduše i mene, hoćete da učite što je veronauka, pa bi možda trebalo da uzvratim, ali neću. Nego hoću da vam kažem sledeću stvar. Greške iz istorije, koje su bili sa ateističke i satističke strane, ne treba da nam budu razlog da i dalje tako nastupamo. Oštrica nauke je otupela. Vi morate da shvatite. Niko ništa ne mora i ne treba da baratamo nikakvim sečevima, bar što se mene tiče. Meni je život postao mnogo lepši i ispunjeniji kad sam shvatio da nisu suprotstavljene. A dobro da je život sam živio, misleći da jesu. Iz onih vrlo čudnih momenta kad sam odbio da učim biologiju, jer sam mislio da to se suprotstavlja Svetom pismu, sad smatram drugačije. Moj pogled na Sveto pismo je drugačiji, a oduševljen sam time kako napreduju prirodne nauke, društvene kako koja. A prirodne zaista sam oduševljen. Pravilno shvaćena religioznost, koja zaista otvara čoveka za drugog čoveka, nema taj problem. Možemo da pričamo o sociološkim primjerima grupa koje se poistovećuju sa nečim što su oni umislili i zbog toga se ponašaju ovako ili onako. Tu ćete vidjeti borbene ateisti koji pričaju svakakve skarednosti o nečemu što je potpuno besmisleno i grupe ljudi koji su vernici na neki njima psihološki odgovarajući način koji smeta da druge ljude gledaju bez mržnje, što je isto tragično. Ali mislim da nam da to ne treba bude to. Ja ne mogu da učim tebe astronomiji. Nema šanse, ali tebe mogu svašta naučiti astronomiji. Tebe ako zanima hrišćanstvo pravoslavno, možemo da razgovaramo. Ako te ne zanima, super ništa. Ali oni koje zanima, pošto je to deo ove naše kulture, gde se mi nalazimo, evrocentrično, kako god hoćete, ali vrlo važno, pravoslavna veronauka, o tome znam sigurno. Za islamsku nisam siguran, verujem da je tako, pošto je prošla isti sistem. Ona treba da omogući upoznavanje. Može da kiksira, ali onda pričamo o konkretnom slučaju gde je kiksirao. I mi bi trebalo zajedno, profesor je sociolog, je li tako? Filolog. Na početku pardon. Veše reč. Pardon. Kad pričamo o društvenom funkcionisanju, tu ima mnogo kikseva na svim stranama, i to mi može se razgovarati, plodno. Ali ako ćemo teorijski da odbacimo nešto, kažemo, vera je, kako ste vi rekli, da je religija privatna stvar? Pa nije. Ako se mi skupimo negde, to već nije privatna stvar, to je društveni događaj. Bez obzira, to ne treba da bude ugrožavajući za bilo koga drugog. A psihološki vrlo često jeste, slažem se. Ali to treba da se prevazilazi, a ne da se odsece, kažemo ovo ne valja, ovo ne valja, ovo ne valja. Tako su u srednjem veku misle treba se odsece i strasti. Ovo ne valja, ovo ne valja, ovo ne valja. Ne može tako, čovjek je celovito biće i ne ide tako. Ja sam tako što to ovo, mislim, ovo sve kad se ovo rekao, oni mješaju prvo to ljudi kad se skupe sa svojim poverenjima, da treba da prođe divno, mjesto te godinu dana je bilo utočiš, upravo zbog problema koji su nastali i kad su ovi veronauku. Nema to je s veronauku. Gospodine, deca koja uče veronauku su deca još uvek. Sad jedno pitanje, kako se islam odnosi prema, pretpostavlja prema naučnim saznanjima? Kakav je odnos? Bog je dao slobodu čoveku i slobodan prostor da se iskaže, da otkriva, da se pokaže i da se vrlo često i da vrlo često pogodi, ali i vrlo često da dođe u situaciju da koriguje neko svoje naučno dostignuće u jednom periodu u nekom drugom periodu kada otkrije nešto drugo. I 1492, Kolumbo otkrio Ameriku, Amerika je postojala uvek. Ne znam kada je došlo do ovoga otkrića ultrazvučnog sistema, kada smo došli u situaciju da, ono, ultrasound, kada smo došli u situaciju da bismo mogli da saznamo u četvrtom, petom mesecu trudnoće svoje supruge, šta ona nosi, da li je to muško ili žensko. To ne znači da smo došli u situaciju da smo stvorili muško i žensko, ali smo došli u situaciju da otkrivamo neke stvari koje je stvoritelj stvorio, koje postoje. Vrlo afirmativan stav prema svemu onome što je ljudsko saznanje, dostignuće. Bog kaže u Kur'anu, čitaj imenom Gospoda svoga koji stvara. Zapamtite ovu reč, ikra. Ikra, vrlo je svojstvena za srpski jezik, ikra. Ali ona znači uči, čitaj u nekim drugim jezicima. Čitaj, obrazuj se.
imenom gospoda svoga koji stvara. Čoveka je stvorio od tekućine, od kapi. Čitaja tvoj gospod je najplemenitiji. Čoveka je poučio, namjerno sam je doneo, hemijska olovka, 2 dinara. Da nema te pisaljke, mi ne bismo bili u prilici da saznamo bilo šta iz prošlosti, a što nije zapisano. Čitaj, a tvoj gospod je najplemenitiji. Čoveka je poučio pisaljci, da kažem olovci, i svemu onome što nije znao. Znači, naredba, afirmisanje, preporuka, savet, obrazuj se. Ali... Tako je. Kopernik nije bio teist. Ne, sam moment. Mnogi od tih naučnika... Samo mnogi, bez dobacivanja publika će dobiti priliku. Mnogi od tih naučnika, pazite, mi i dan danas, ono što se sastoji iz 4 nedelje, 2-3 dana, mesec, zovemo mesec, iako odavno, ni julijanski, ni gregorijanski kalendar ne gledaju mesec, ne broje datume po mesečevim menama, kao što su to radili Avram, Mojsije, Isus, Muhamed, već po sunčevim, je li tako? Ali se zove mesec u našem jeziku. I dan danas, kada mi moj Dejan, koji je hirurg, i kada mu dovedem prijatelja, kumna mi je, da ga operišeš, on kaže, to je bilo 2009. godine, ili 2010. ali znam da je bio 30. novembar. Reko Dejo, nemoj 30. novembar ako nije hitno. Zašto, Ođo? Drugari smo tu iz Njegoša. Zašto, Ođo? Pa reko, nemoj, namučit ćeš i sebe kao hirurga i mašinu kojom se služiš i čoveka koga operišeš, drugara našega. Zašto? Pa reko, pun mesec. Ej, idi bre, Ođo, i ti. Pun mesec, ja kažem, pun mesec, nemoj da operišeš, pun mesec, to utiče na, to je plima oseka, to utiče na tečnost, pa utiče i na krv. Uprostite, ako mogu, mislim, dobro sam reći, znači to ne utiče, mislim, ono, kao čoveka, tako. Znači, ovde sad pričamo o pseudonauci i pričamo o sujeverju. Vrlo utiče na naš pritisak. Ne utiče, mislim, šta više, na takve tvrdnje često se prave i naučne studije da se vidi da li nešto utiče, mislim, razne stvari, sujeverlja, čak i neke medicinske terapije tipa homeoterapije. Ako ste dotle došli, za koju godinu ćete da opovrgnete sebe kao naučnici? U to nauci upravo i možete da uradite. U dogmatskom učenju to ne ide, mislim, vi se uvek držite iste stvari. Ako je stvoritelj nešto kazao da je tako, da se okreće oko sunca, a da nije, nemojte ono što kažu za, koga ste spomenuli, Kopernika ili Đordana? Kopernika. I on nije bio neverujući. A ne, on nije bio neverujući. Ja neću govoriti ispred hrišćanstva, ali postoje, ali to su bili ljudi, ali oni... Nisu bili neverujući u smislu, njih dvojica, nisu bili neverujući u smislu da ne veruju da ovaj svet ima svoga stvoritelja. Vodite računa... To je ideologizacija. Nemamo da pričamo... Oče, vreme, samo da damo reč profesoru Rajiću, jer ovde je moment da vidimo da li je veća nesreća od pseudonauke. Problem je u tome što mi razgovaramo jednostavno jedan pored drugih. Ovde uopšte nije razgovor. Za početak, za tačke gledišta nauke... To dete od 4-5 meseci koje je ovaj ili onaj Bog stvorio, pa koliko ja znam, to je dete nastalo na malo drugačiji način nego što se Bogu to meša. Ovo je mnogo nizak nivo, ja ne znam što bih rekao. Kada govorimo o tome što je Bog rekao ili piše u Svetom pismu, ne sviđa mi se kad crkva govori protiv komunizma ili socijalizma, bilo koja
Pa onda polako počinje da preuzima ulogu i Komisije za idejno delovanje u kulturi Centralnog komiteta, pa ispostavlja konačne i neopozive istine. Prosto ne volim ni kada se ne pravi razlika između veronauke, onako kako je kod nas formulisana, i nauke o religiji. To su dve prosto različite stvari. Hrišćanska veronauka je učenje nekog da postane hrišćan, je nauka o religiji, je legitiman deo humanističkih i društvenih nauka. Ali mi ovde prosto razgovaramo na dva različita koloseka i ne dolazimo do onoga što je za nas ključno, prosto da li crkva ova ili ona ili verska zajednica. Ali islamska zajednica nije crkva, eto. Pa mislim, ovo je... Da kažemo da je verska zajednica, da budemo... Kaži mi što znači crkva, pa ću ti kazati da nije. Da li, dakle, možemo razgovarati o tome u kojoj meri njihovi potezi sprečavaju normalan naučni razvoj u jednoj zemlji. Počev od uvođenja kreacionizma za vreme Ljiljane Čolić ili pokušaj uvođenja kreacionizma namesto nauke o evoluciji ili vraćanja Bogoslovskog fakulteta ili kako je na sednici veća za multidisciplinarne studije sa 3 glasa protiv usvojen doktorat na temu svetlost u ikonopisu, fizički, hemijski, fiziološki i teološki aspekti, sa motivacijom da je teologija nauka, jer je vlada vratila bogosloviju okvire univerziteta, pa je time teologija postala nauka. Ja sam pitao, ako vlada vrati hiromantiju, hoćemo li Baba Vangu da uzmemo kao profesora? Jer ako... Moramo na kraju razdvojiti, nauka je jedno, vera je drugo, mogu biti u sukobu, ne moraju biti Ajdemo u sukobu, ali veri, nauka je ona na kojoj se temelji društveni razvoj. Dobro. Vuče, izvoli. Pa ja bih rekao da ovaj razgovor na strašno niskom nivou. Ozbiljno, baš sam iznenađen. Ja sam mislio da ćemo razgovarati otvoreno i sa željom da jedni drugi razumeju. To nekako manjka. Ja sve vreme se suzdržavam zato što priznajem da nisam kompetentan da pričam o nauci i kažem, nauka, super stvar. Koja je nauka? Astrofizika? Fantastično, samo gurite. Vinča, odlična evolucija, fantastična teorija, vrlo zanimljiva. A onda doživim da neko ko sebe smatra naučnikom kaže, vero, to je smeš, to je Baba Vanga, to je ha-ha-ha, to je ah-ha-ha, to je potpuno lešno. Vi ljudi, pa vi skoro niste normalni. Meni to tako zvučalo, osjećam se prilično neprijatno. Dobro, kako poučavate decu, mislim, kako je nastao svemir, svet, jel da, i kako je nastao čovek? Evo li da čuješ? Evo ovako. Dakle, u prvom razredu... Na početku beše reč. Da, u prvom razredu veronauke... Koja reč? Živi. U prvom razredu, nema problema, u prvom razredu veronauke uopšte nije... naglasak na tome kako poučamo, kako je Bog stvorio svet. Ali kasnije kad se razgovara o tome, nije isto kako i zašto. To je ono što je uvaženi Jusuf Pahić rekao, gospodin Jusuf Pahić. Kako je ono čime se bavi nauka? Kako se razvija svet? Od čega nastaje šta? Kroz istoriju je bilo drugačije, ali ako se složimo oko toga, i kad je hrišćanstvo se pojavilo, naišlo je na otpor tadašnje. Znači, ljudi su uglavnom inertna bića, vole da su bezbedni, sigurni, ne vole da ih neko drmusa. I kogod vas podrmusa, vi se branite uglavnom nasilje. To niko ne opravdava. Nadam se da niko nas to ne opravdava. I ja se trudim da i moj jezik, da moje obraćanje vama isto ne bude nasilno. Međutim, susrećem, suprotno, to mi malo, ne malo, to mi puno smeta. Sad ignorišem. Ne obraćam. Posle. Dakle, reč je o tome da naučna otkrića osvetljavaju ono što je svet u kome živimo. Mi, religiozni, smo odabrali da verujemo da ovaj svet postoji radi nečega drugog. Tu možemo se slažemo, ne slažemo ili kako god. Napasti teologiju i reći da ona nije nauka nego gledanje u dlan, može. Ali teologija jeste nauka. Na svim svetskim univerzitetima od Cambridge, Oxforda postoji teologija. Postoji teologija u okviru univerziteta. I to je nauka. Ljudi, ja imam diplomu i ozbiljno sam se mučio za diplomu, nisam gledao od lan, čitaju se knjige, barata se fusnotama, potpuno je metod društvenih nauka usvojen, samo što se razlikuju u startu. I niko ne kaže, upravo zbog toga, to je slobodna odluka. Nećete, ne morate, ne. Nažalost, u našem društvu, i tu ćemo se složiti, ugroženi su. Ali smo ugroženi uzajamno. Vi sad vašim razgovorom, odnosno vi vašim stavima, ugrožavate nas.
a nasupro toga postoje neki koji uzvraćaju. Jer ako se setimo, ateizam je, odnosno, ovde stupio institucionalno posle Drugog svetskog rata, ukinuto nešto što je bio deo obrazovanja ovog naroda, otkad ovaj narod postoji. Zato što još uvek nije bila sekularna država. A onda je moguće, ali znači, nasilje je bilo nasuprot. Pa zašto nije bila svetovna država? Mislim, šta to znači svetovna država ili... Svetovna država je država u kojoj su verske zajednice i državna uprava dve odvojene stvari. Državna uprava je država, a verske zajednice su udruženja građana koje mogu delovati na ovaj ili onaj način. U kom delu, tačno je da niko nije mogao postati general ako nije bio savez, član Saveza komunista ili generalni direktor energoprojekta. Ali danas isto tako niko neće postati general ukoliko bude javno rekao ja sam ateista i želim da ikone izađu. Čak ovaj poslednji mali primer sa proglašenjem dana srpskih žrtava u ratu pokazuje koliko je društvo postalo i nacionalističko i klerikalizovano. Nisam, u sve sam vreme, kad sam bio član komisije za akreditaciju i radio nešto za Ministarstvo prosvete, tražio da mi se dostavi podatak koliko su učenika prijavilo za građansko vaspitanje, koliko za veronauku i dobio odgovor iz ministarstva jedne sekularne države po ustavu da to ne mogu da mi daju bez odobrenja Srpske pravoslavne crkve. Onda je to već sasvim drugačija situacija. Dakle, ne zalažem se ni za kakvu diskriminaciju verike, samo se zalažem za strogo razdvajanje. Država je ovde, verske zajednice su ovde, iza mene ne postoje tradicionalni i netradicionalni. Uopšte me ne zanima da li neka postoji 500 godina ili 50 godina. Ono što se ovde smatra tradicionalnom je minijaturna u odnosu na nešto što se ovde smatra sektom u svetu ima po 90, po 100, po 150 miliona pripadnika. Dakle, neka verski se obredi obavljaju za sebe. Ako pak verske zajednice dobijaju novac iz državnog budžeta, onda moraju u celini poštovati državne zakone. Dakle, Bogoslovski fakultet mora po tome da bude odvojen od Srpske pravoslavne crkve i u isključivoj nadležnosti saveta i senata i nastavno-naučnog veća sa imenovanjem nastavnika, odobravanjem programa, bilo čega drugog, bilo koji student, bilo koje vere ili ateista ima prava da upiše Bogoslovski fakultet. Ako je državna institucija, ako je pak institucija Srpske pravoslavne crkve, tu država nema šta da se meša, sem ukoliko ne krši neki od postojećih zakona. Kod nas se to potpuno izmešalo, nestala je bilo kakva razlika i u krajnjoj liniji, kao neko ko pripada Univerzitetu u Beogradu, buni se protiv, recimo, toga da meni taksista kaže za Narodnu biblioteku, je li to ono pored hrama Svetog Save, ali još više da grad Beograd da 30 miliona dinara Srpskoj pravoslavnoj crkvi za nespecifizirane troškove održavanja manastira i crkava, a Srpska pravoslavna crkva, da podsetim, nije obavezna da podnosi finansijski izveštaj, nije obavezna da plaća PDV, nije obavezna za mnoge druge finansijske obaveze, a da recimo u zgradi Hemijskog fakulteta ne može da se drži nastava jer se zgrada toliko raspukla da možete ruku da gurnete u zid i zabranjeno je korišćenje dela zgrade. Da ne nabrajam sve one ostale stvari od Pahomija preko Kačavende do Ilariona i ostalih. Dakle, dajte da razvojimo šta je... Ili paljenja džamije 2004. Jeste, to potpuno osuđujem i smatram da je trebalo izdati naređenje da se ti nasilnici zaustave. Ma, prvenstveno je trebalo... Treba suditi onima koji su obnašali ključne funkcije u ministarstvu policije i u tadašnjoj vladi. Ali mogu da se složim sa tom linijom razgraničenja između principa sekularnosti, ne da mogu da se složim, slažem se. Ja isto. I naš je... Ali ne zbog aplauza. I tu nema spora. I to je ono što Bog voli. Dozvolit ćete. A još jedna stvar. Još jedna to je stvar. Ono što piše u Ustavu, a za Boga ćemo lako. Vi ste u Ustavu zajedno sa nama pogodili ono što Bog voli. Ali, 12 godina veronaučnog obrazovanja, znači 8 plus 4, je sasvim dovoljno vremena da se i uključi i ono za što se vi zalažete, a nimalo manje, verujem i više za što se zalažemo mi iz islamske zajednice, da tu ima i predmet istorija religije. 12 godina je mnogo vremena da to ne bude samo konfesionalni pristup. Ali je vrlo bitno da
u svemu ovome jeste ušla veronauka, rodilo se, valja ga lilati. I lilat ćemo ga i doći ćemo do toga da ima i 2-3 godine gde možemo da učimo jedni o drugima i sve ukupno jedni o istoriji religije i tako dalje. A priznaćete, to je nekoliko decenija bilo izbačeno u potpunosti, a i mi koji nismo neverujući u smislu ateizma, morali smo da izgovaramo da je čovek stvoren od onoga ili od majmuna ili ne znam šta je bilo ono Darvinovo. Verujem da je Darvin izašao na pravi put, ali je uhvatio, hteo da stigne u Pohorsku 16-icom i izašao s druge strane i stigao na, gde ide 16-ica? Ali Darvin nikad nije rekao da je čovek nastao od majmuna, nego da mi imamo zajedničkog pretka, tako da... I to je lepo čuti. Na početku beše reč. Za razliku od Engelsove verzije. Tako da je to to i mi zaista u tih 12 godina veronaučnog programa i imamo dovoljno vremena da imamo ovo za šta se i vi zalažete. Samo što ne postoji u programu. Pogledajte programe studija na uglednim evropskim univerzitetima od Cambridgea, Oxforda preko Heidelberga, pogledajte udžbenike. Ne, ne, vi govorite o univerzitetu. Ja govorim o osnovnoj i srednjoj školi. Protestantska crkva bila državna crkva, sada su odvojene. Postoji jedan udžbenik, u njemu je od oko 230 strana, samo je 30 strana bilo prosvećeno protestantizmu koji je bio državna religija. Ostatak je bio uvod u religiju uopšte kao fenomen, uvod u sve svetske religije, u sve manje religije, uvod u etičke sisteme, liberalni, marksistički i tako redom. Mi to imamo na islamskom fakultetu, zaista nema nikakvih problema po tom pri pitanju. Čemu na njihovim teološkim fakultetima može da se zaposli teolog bilo kog profila. Na njihovim teološkim fakultetima koji su protestantski, rade i oni koji su poveri islam, pripadaju islamu i koji su pravoslavni i slično. Jer je to u tom slučaju državni fakultet i mora da prati ono što pripada državnom univerzitetu. Ali to je u skladu sa protestantskim shvatanjima pritom. U redu, ona su, nažalost, malo modernije od pravoslavnih shvatanja. Ne, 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 mi na islamskom fakultetu nećemo imati, ne samo zarad zadovoljavanja toga uslova, nećemo imati nikakvog problema da predmet o pravoslavlju predaje profesor Radovan Bigović koji ovde nije danas sa nama, ili bilo ko od onoga koji... Jel može da predaje islam kod vas nekog ko je ateista ili je pravoslavan ili je hinduista ili je budista? Ne, zašto bi, nego... Zato što u nauci nema veza. Ne, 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 ne. To je razlika između veri i nauke. U nauci nije bitno u šta lično veruješ, bitno je kojom se strukom baviš i na koji se način to strukom baviš. Apsolutno, to je dobra stvar, ali... Si crn, beo, kinez, japanac, srbin ili nešto drugo. Pokazalo se, ne, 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 nemojte brkati nacionalnu i versku pripadnost. Znači, Srbin koji je muslimanske veroispovesti može predavati islamsku teologiju na islamskom fakultetu, što da ne? Da li može protestant predavati islamsku teologiju na islamskom fakultetu? Ili katolik predavati pravoslavnu dogmatiku na bogoslovskom fakultetu u Beogradu? Da li može na DIF-u neki predmet koji je vezan za odbojku da predaje košarkaš? Nema logike. Nema. Zato što je vera mnogo više od... Izvinjavam se, ako kažete da samo onaj ko je pravoslavan može da razume pravoslavnu dogmatiku i da je predaje, to je bukvalno kao da ste mi sada rekli, samo čovek koji ima rak zna šta je rak i može da predaje rak. Pa nemojmo, zna se šta je nauka. Se to zove logička greška. Ja predlažem da ovde stanemo... Ili ima neko ovde logička? Zašto smo mi izgubili u odbojci od Irana? A bolji smo od njih u datom trenutku. Da čujemo publiku. Ima li pitanje u publici? Kako ćete? Nemo, odnosno. Da, da. Imamo još malo vremena. Evo je mikrofon. Ovako, samo da imam glasno. Znači, da ne stajem na ničiju stranu, interesuje me, znači, s jedne strane imamo veronauku, s jedne strane imamo nauku, to je sukob. Ali to nije naslov. Naslov je vera. A ne, nauka versus religija. Jeste, to malo smo mi krenuli nešto sasvim drugo. Dobro, dobro, čekaj da završim. Samo mi interesuje, u vašim redovima, šta mislite da ima više sukoba za naučnike među, na primjer, fizičarima, da li tu ima više sukoba među njima i u predstavnicima same crkve, da li tu ima više, mogu da dam primjer, ali možda bi bio neumesan,
pa to me interesuje kao, ne znam, na nacionalnoj geografiji da gledamo popularnu fiziku. Da je za koje je baš... pitanje? Pa za obe, znači za predstavnike vezi nauke, da odgovara šta misle kakvi su sukobi među samim naučnicima i crkve, kakvi su sukobi među vama samim, da li misli da, da ima više sukoba, znači u svojim redovima, eto. U svakoj nauci postoje različite škole, u društvenim i humanističkim naukama nešto veći broj različitih škola i pristupa i nekada mogu dati čak prilično različit rezultat. U empirijskim naukama postoji manji broj škola, ali još uvek postoji niz različitih shvatanja pojedinih fenomena i u jednom i u drugom slučaju se proverava eksperimentom, novim istraživanjima, hipoteze se potvrđuju ili opovrgavaju, ali ni u jednom slučaju ne pomaže to što je neko autoritet, ni u jednom slučaju ne pomaže to što iza neke teorije stala država, ne postaje nauka time što je stala država, i ni u jednom slučaju se odluke ne donose glasanjem ili uvođenjem nekog predmeta ili na neki sličan način, nego se strogim, naučnim, proverljivim metodama dolazi do toga. I oni koji su, čije su hipoteze opovrgnute, ti moraju pre ili kasnije da se povuku. Klimatske promene, nismo još na televiziji, na primjer, videli emisiju za oni koji se zalaze, kažu da postoje klimatske promene i oni koji ne postoje klimatske promene. Ok, mislim, ja ne znam zašto to nije bilo, jel da, na televiziji? Pa dobro, možda ima veze i sa novcem. Ok, naravno, uvek ima novca, jel da, i u nauci, nije to neupitno, jedino, jel da, mislim, same činjenice i proverljivost onoga što određena teorija, jel da, mislim, tvrdi, to ćemo da proverimo. Znači, što se tiče globalnog zagrevanja, ako je to samo pitanje, da, njega ima. Mislim, samo je sad veliko pitanje kako ćete da potkopate taj sistem koji se desio na poslednjem velikom skupu ove klimatologa. Koji kažu da klimatske promene, da li postoje, da li koliko utiču na nas, da vidimo takvu emisiju gde će biti jedni drugi na nekom skupu, pa da se suoče mišljenja. Okay, ja pozivam medije da to, jel da, mislim, to organizuju, a svako ko pogleda merenje, jel da, mislim, o porastu temperature, može sam golim okom da vidi da postoji trend povećanja temperature. Da, ali biće, da li, koliko to slušajte, utiče na nas? Biće uz Božiju pomoć, okej. Okay. Znate kako se to piše skraćeno? Ne, ja za vas sam postavio drugo pitanje u vezi... Ne, ali znate kako se to piše skraćeno? Vi samo možete da pričate u vezi vas. UBPOK. To me... To znači, ima para. Znači, u vezi... Uz Božju pomoć, okej. Okay. U vezi crkve me interesuje kako je u vašim... Može jedno pitanje za profesora Rajića. Video sam ovdje iz njegovog izlaganja da je uglavnom na neki način protiv pravoslavlja, to što je govorio. Pa me interesuje da li je zna da su većina svetskih naučnika, najvećih naučnika, da su na kraju svog života došli na to da veruju u Boga. Počeo od Einsteina pa do svih. Osim čekamo Hawkinga još da on promeni mišljenje. Nemam ništa posebno ni protiv pravoslavlja, niti bilo koje druge vere. Imam ponešto ili pomnogo protiv pravoslavne crkve kao društvene institucije. To su za mene dve različite stvari. Činjenice da čak i mnogi naučnici, a i obični ljudi, pred kraj života, kada im se približi smrt, jedan put osete potrebu da to nekako na neki način protuže, jer im je malo teško da pojme da će možda dan iza toga biti samo hrana za crve ili biti spaljeni negde. I razumem tu ljudsku potrebu. Ali je činjenica da dok le rade kao naučnici, bilo da se bave klimatskim promenama, sociologijom ili bilo čime, moraju se držati strogo naučnih metoda. A to da će oni pritom i da veruju ili neće, to je s tačke gledišta nauke irelevantno. Ako svoju veru upetljaju u nauku, u tom slučaju dožive obično na nekom kongresu da ih ljudi smeju. Ako pak upetljaju državu, to i traže da država njihovo shvatanje podrži, onda ih smatramo da su prešli u politiku. Ako prime pare od neke hemijske fabrike da bi dokazali da neka materija ne izaziva rak, onda ih smatramo korumpiranim. Zna se u nauci šta je prevara, zna se šta je korupcija, zna se šta je ozbiljna nauka. I tu nema kompromisa. A to da će neki naučnik postati ili neće, stvarno je relevantno. Ali ja hoću da govorim o ulozi koju verske zajednice imaju u društvu, u ratovima koji su ovde izazivani, u sluđivanju naroda u velikoj meri, o izbjegavanju krivične odgovornosti, o namernom zastarevanju slučaja kao u slučaju Pahomija,
o bačkom episkopu Irineju koji je rekao da je crkva starija od Ustavnog suda i da je, od Vrhovnog suda i da ju uopšte ne zanima šta Vrhovni sud presudi. Izvinjavam se, to prelazi sve granice onoga što jedno normalno demokratsko društvo treba da toleriše. Govorimo o takvim stvarima, a ne o tome da li Pere ili Janka veruju ili ne veruju, imaju puno pravo na to da ispoljavaju svoju veru bilo kad, bilo kako, ali sam protiv toga da zakon o verskim zajednicama, crkvenim zajednicama daje pravo da recimo iskoriste aulu mog fakulteta za bilo koji verski skup, bez obzira šta mi mislili o tome ili ne mislili o tome. Prosto, taj zakon je jednostavno dao verskim zajednicama ona prava na koje verske zajednice u demokratskim društvima, u sekularnim državama, a Srbija i dalje definisana kao takva ustavom, ne mogu jednostavno imati. A nemam ništa posebno protiv toga da bude neko pravoslav. A mogu li još jedno pitanje za profesora? Imam jedno banalno pitanje. Vera ili Biblija kaže da je Isus ustao iz mrtvih, da je pretvarao vodu u vino, da je, ne znam, da je zmija govorila. Nauka kaže da je to nemoguće. Da li je to sukob nauke i vere? I imam jedno malo zbiljnije pitanje, baš na temu pravoslavnog katehizisa, lekcija iz prve godine srednje škole, Vladika Ignjati je pisao, radi se o ateizmu i ateistima. Zaključak lekcije je da ateisti ne postoje. Lekcija kaže, ima potpuno drugačije tumačenje od pojma ateizma, od zvaničnog opšteg svetskog tumačenja pojma ateizma, vladika izlače neki svoj zaključak, ateisti se bore protiv Boga, oni veruju u Boga, ali ga ne vole, ili tako nešto, ignorišu ga, i čak postoji pitanje na kraju lekcije, da li ateisti u stvari postoje. E sad, kako tumačite tako jedno tumačenje pojma ateizma i šta učenici te pravoslavne, pravoslavnog katehizisa treba da misle ateistima kad izađu iz te škole, kad im je od strane jednog nastavnika, iza koga stoji ceo obrazovni sistem, sugerisano da ateisti ne postoje. Dobro. Prvo banalno. Jel prvo na banalno da odgovorim? To mi je lakše. Ovo mi je malo teže. Ne predajem u srednjoj školi i u stvari ne znam kako izgleda udžbenik. Znam kako izgleda program. Toga nema u programu. U udžbeniku moguće da ima ne baš tako. Pada mi na pamet šta bi to moglo bude, to ću posle. Ovako. Kada pričate sa detetom od 3 godine, od 6 godina, od 10 godina, 20 godina, nije ista stvar. Seksualni odnos ne objašnjavate na isti način detetu kada vas prvi put pita kako sam nastao i, posle ne morate ga objašnjavati, ali svejedno, seksualni odnos menja svoje i ime i značaj i sve. Na sličan način, ljudi kada je pisano Sveto pismo sa onim dostignućima koje su imali i sa svojim razumevanjem sveta kako su imali, oni ljudi koji su pisali Sveto pismo, pritom mi verujemo imali su iskustvo susreta sa Bogom. To možemo raspravljamo ili ne. Ali oni su to opisivali na taj način. I danas se i oni koji ozbiljno proučavaju Bibliju slažu da je to slikovit jezik koji ne odgovara današnjem jeziku prirodnih nauka, mnogo više jeziku poezije, koji govori kroz simbole i kroz simbole prenosi neku poruku koja je, to je nešto što, možda se neko bavi lingvistikom, postoji nešto zove metajezik, je li tako? Ono što... Simbolima se bavi semiotika. Da, ali metajezik je ono što razbija okvir koji vam jezičko iskustvo inače nudi. Znači, ja mogu samo da govorim uobičajenim rečima o neuobičajenim stvarima, ali onda to čemu smo mi pričali, neko treći neće moći baš najbolje da razume, zato što je iskazano običnim rečima. Slično paradoksalno... Izvinjam se, metajezik je jezik koji koristimo kada govorimo o jeziku. Ako kažem ovo... Ovo je flaša, jeste jedna rečenica, onda je to metajezički iskaz, jer govorim jezikom o jeziku. I to je u lingvistici svugde prihvaćeno, tu nema spora. Ne. To je ono kad zmija govori. Zmija govori je jedno. Hristos koji je, mi verujemo, Bog, on čini ono što drugi ne mogu. Kraj priče. Ne, nije. Ja ne znam naučnika koji je proučavao Isusa Hrista, zaista. Ne bih se složio. Samo su se tada naučnici bavili drugim stvarima. Koliko ja znam, kritika Svetog pisma kao naučna disciplina, ne kao napad na Sveto pismo, se bavi celovitim nastajanjem Svetog pisma od najstarijih poznatih rukopisa nauka i fragmenata na ovamo, i to jeste nauka. Dobro. Ali bar to, nešto.
jeste nauka, kao što je proučavanje starih rukopisa, paleografsko ili ortografsko ili ortoepsko ili slično, deo nauke o jeziku. Dobro. To vezano za ateiste. Za ateiste. Da, izvolite, ja nemam baš neko pametno rešenje. Ne, sa stanovišta islama, đavo jeste nevernik, đavo. Ali je on znao kome je rekao neću. I on je znao da je on kao stvorenje rekao neću stvoritelju. Ali nije vernik, iako kognitivno on zna kome je kazao neću. To je moj stvoritelj, ja sam stvorenje. Ali jeste nevernik zbog toga što je neposlušao kad je čuo i slušao reč naređenja, nije bio poslušan. E sada, to je isto kao kada bih kazao ja verujem da vi postojite, ali vam ne verujem. Nemam poverenja u vas. I onda zbog toga što vam ne verujem, odnosno zbog toga što vas nisam poslušao kada ste mi kazali nešto, ja, ako u pitanju znači Gospod Bog, ja sam neverujući. Tako da nije tačno da ateisti ne postoje sa strane ove. Oni koji ne slušaju, ne poslušaju. Ali mnogi među onima koji ne slušaju Gospoda Boga, kada ih pitate ko je stvorio svet, kazat će stvoritelj. Mnogi među njima, neću kazati svi, ali oni toga stvoritelja kada im nešto naredi neće. Neće da mu se poklone, neće da ga zamole. Prolaze kroz života da se uopšte Bogu ne obraćaju. Da, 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 oni se istuširaju vodom i mnogo se bolje osjećaju kada ih voda dotakne. Ali nikada neće kazati da je to zbog toga što je voda s neba sišla, pa ih je nebo diralo, pa im je bilo lepše. Pa ne, ja ću vam kazati da li Bog postoji. Da voda pada sa neba. Vi ne verujete da voda pada sa neba? Dobro večer, ja sam htela jedan kratak komentar. Očigledno smo se ovde bili sastali da pričamo o odnosu nauke i religije, a vrlo smo lako skliznuli u konfesionalnu priču, u isključivost Dakle, postoji, teško je reći stvari prosto, jednostavno, da ne bude banalno. Vrlo često se čuje da je čovek verujuće biće. Ja se s tim slažem ako kažem ovako. Vernik ili verujući čovek je onaj koji veruje u personalizovanoga Boga, veruje u tvorca i pripada određenoj konfesiji u najvećem broju slučajeva. Ateista, koji se ovde tako često pežorativno naziva nevernikom, možemo definisati kao takođe verujuće biće. On veruje da personalizovani stvoritelj ne postoji. Jednake dokaze ima i onaj koji veruje da Bog ne postoji, kao i onaj koji veruje da Bog postoji. To je jedna stvar. Druga stvar, priča o tome kako je ateizam jednak komunizmu, nije tačna. Postojili su ateisti... Izvinite, šta je pitanje, pošto mi moramo da privedemo kraj? Verovatno, verovatno. I jedno samo, ako može, moj komentar na vašu prvo, jel da mislim, prvi deo izlaganja je taj da je čovek misleće biće i da smo zbog toga večeras ovde pre svega. Apsolutno, ali kad pričamo o verovanju... Verujuće ne mora da bude. Dobro, ali se u krugovima koji se bave religijom veoma mnogo to potencira kako je čovek verujuće biće. Dakle, hoću samo da naglasim da ateista ne treba ga pežorativno nazivati neverujnikom i neverujućim. Kako vidite, moje pitanje, evo, nisam imala nameru postavljam, ali ovako, kako vidite mogućnost da se ovako jako zaoštren odnos, pri tome mi se čini da su oni koji se bave naukom nekako manje agresivni danas bili u konstruktivnom smislu reči, nekako se manje čuju, nekako
ne znam kako će opstati pored tako mnogo konfesionalnih zajednica. O, Bože dragi, da li je Bog večan? Ne znam, nisam ga srela. Pa ja bih volio da, pitanje je upućeno svima, da li je Bog večan? To se pitanje može uputiti isključivo onima koji su vernici. Tako da mislim da pitanje nije na mestu. Znate, pošto ovde ima i verujućih i neverujućih. S tačke gledišta nauke, pitanje je bespredmetno, besmisleno. Kao da me neko pita da li je 2 plus 2, 5. Može biti u dogovoru sa nekom od naših banaka, ali inače ne. Zna se da je to 4. Dobro. Ne, ali on... Da li Bog postoji? Kao što sam ja malo pre pogrešio za meta jezik, tako ste vi sad pogrešili. Bog kao pojam koji svi podrazumevamo je večan. A možemo složimo da li postoji ili ne postoji, to možemo pričati. Ali Bog ne može da ne bude večan, onda nije Bog. Šta je Bog? Evo, ja ću kazati ovako. Bog... pokriva neki pojam koji uključuje večnost. Bog ne postoji... Postoje čak religije koje nemaju jednog Boga. Samo malo da ne razumete. Koje uopšte nemaju Boga. Znači ovako, Bog ne postoji zato što nije postao. Bog živi. A da li je večan? Nije večan. Zato što u srpskom jeziku reč večan jeste etimološki vezana za reč vek. To je, Bog nema vek, ograničenost trajanja. Bog živi neprolazno i ne može se kazati u srpskom jeziku da je večan. Jer nije ni ročan, s obzirom na to da je reč rok u srpskom jeziku, etimološko poreklo reči ročan. Ja više ne znam sad koje je tačno bilo na pitanje, ali ovde, mislim, ako smo već ovde, jel da pričamo o religiji, evo sad se spominje i Bog, ovde ponovo sad, jel da, mislim, dolazi do nekog nerazumevanja, pošto da bi mogli da pričamo sa ove strane, trebalo bi prvo neka definicija šta je to Bog, pa da možemo da dajemo neke odgovore. E, pa sad, hvala vam što ste bili na ovoj debati, mislim da ćemo naredni put pokušati da definišemo od starta ovu priču. Hvala.